U naredna tri dana Metaloplastika će učestvovati na turniru u Beogradu, gde će za protivnike imati ekipe Dinama, Partizana i Obilića. Naredne nedelje Šapčani će uzeti učešće na turniru u Valjevu kako bi se što bolje pripremili za početak nove sezone. O tome govori trener Miodrag Kažić. Zadovoljan sam kako ekipa radi i kako smo za ovaj period postigli da nivo fizičke spreme. Već sutra nas očekuje jedan turnir, sutra, prek sutra i nak sutra, tri dana će biti turnir u Beogradu. Sutra u 17:30 igramo sa Dinamom iz Pančeva, u subotu Partizan i nedelja Obilić. Poslije toga imamo dva dana odmora i onda nas očekuje turnir u Valjevu gde učestvuje Partizan, Zvezda, mi i Valjev. Ta dva turnira i nije nam primaran cilj da rezultat, bitno nam je da se ekipa uigra i da postignemo što veći, što bolji nivo igre i za ono što nas čeka već od 11. septembra.